daću vikat, nek se čuje, neka se tom odjekuje. Ne znam da sam mrtva živa, odkad si istinu otkriva, ne sjećam se da sam srećna bila. Jedan od nas uvek gubi, jedan više da. A molim te, Mirko! Učika si, jedan uvek znam. Pa kaži. Jednom sam to bio ja, drugi put si bila ti. Oba puta znali smo da ćemo se rastati. Dođa vola sve, dođa vola sa mnom, odlazim, a volim te, ljubavi, jedina na sve. I da imam 100 života. Ne, bez tebe nosiš. Ne, nego. I da imam 100 života. Ne, samo ozreno. I tad bi me tvoja lepota zavila u crno. I da imam 100 života. Mima, bez tebe, molim te, od početka. Bez mene nema. Stani! Produkcija ne može bez mene kao nekada. Bez tebe, tip. Ajde. Kako ide? Bio sam na korak do dna, a ti si mi ruku pružila. Bio sam na sviši sam, ti vrata si otvorila. Pa kaže, slušaj. Bila si nekako sva, za mene nevarna. Bila si žena što zna, da ljubav daj. Bez tebe će sunca, druge ću prositi. Muda u mom društvu. Za koga umrijeti bez tebe? Pa kaže. Slušaj. Za drugom takav život je moj. Za te bre. Nisam ljubio stvarno. Možda bio je broj. Pa kaže. Jedna. Za drugom svakom bio sam drag. Marate, a duboko u nama
to ne ostavlja trag. I u stvari srce spava, sve do časa kad se javi prava. S tobom je nešto drugo, ti si za mene pa. S tobom to traje dugo, ja sam prošao. Ja sam prošao sud, s tobom je prava stvar. Noćas, mladi mjesec ja, dobroveče. Noćas nek mi dahote su hladni vetrovi. Duša mi se razbolela, zato mi vrsi. Ne znam u tu pesmu. Tebe nikad nema kad je najbolnije. A sad sam sa suzom. Noćas, mladi mjesec ja, dobroveče, dame sve. Pustam se u baru. Daj cigaru. Ajmo. Sam popio prvo pivo, a posle piva sam pio se živo, jer tad... Šta? Tad sam bio mlad. S 14 sam prvi put ponavljao, pobeg od kuće i nisam se javljao, jer tad... Šta? Tad sam bio mlad. Bio sam tušen i ja sam tukao, je tad. Šta? Vidi Boru, vidi. Tad sam bio mlad. Je tad. Tad sam bio mlad. Pogledaj dom svoje anđele. Mikole, loži naciju, nego... Sini paučinu sočiju. Videćeš prizore potresne. Ne postoji pesma koju ne znam. Ja, ona kad prene pesmu, ja ne. Vidjet ćeš nesrećne i bolešne. Smo napravili onu žurku kod kreveta. Imao si baš dobre ideje. Koje ideje? Rok pesma. Koje ideje od žurke? Ne vidiš dalje od nje. Sad si se predao. Evo. Noćas, mladi mjesec ja. Dobroveče, dame sve. Pušam se u baru. Ajde, ispuštimo Filipa neku pesmu. Ajde. E, njima! Ajde, Fredo me vrame. Ajde, ono, ej. Vaka! Fredo me pošao. Ajmo neka radni igra, prasno. Njima! Njima! Tuge neka ne spoje. Ako ti srce razbije. Šta je ovo tamo? Alo, stani! Alo, pusti ovo! Ne mogu da podnesem. Ne mogu da podnesem. Jelena!